Pozdrav, drugari, otvoreno je ponovo s vama u novoj epizodi o Warcraftu. Društvo, kao što sami naslov kaže, kako rasporediti vaše slobodno vreme za igranje Warcrafta? Pre svega želim da se nadovažem na to da kao svi znate, World of Warcraft je naša omiljena igrica, bar ja mislim, meni jeste omiljena, i mnogo puta smo se našli u situaciji gde nemamo više vremena da igramo Warcraft, ili nam nije se Warcraft toliko smorio da jednostavno više nemamo želje da igramo, a opet ulogujemo se čisto da bi prošetali recimo zavis Dalaranom, Stormwindom ili Ogrimorom i opet se izlogujemo. Ili uradimo jedan Battleground i izađemo ili neki dungeon i izađemo i to je to. I opet konstantno se vraćamo. O čemu se zapravo ovde radi? E pa, vjerojatno se bar jednom našli u takvoj situaciji. Hajde da pređemo na stvar. Pre svega, znate da je World of Warcraft da kažem, igrica MMORPG, igrica koja zahteva tonu vremena za igranje, za sticanje, da kažem, vašeg karakter progresa, da biste postigli što veće rezultate u toj ekspanziji, u onome, recimo, što radite. E sada, kada smo već tu i pričamo u onome što radite, morate biti malo direktni šta zapravo želite da uradite sa vašim karakterom u World of Warcraft. Mnogi od nas se dele na slobodno vreme. E sad, pošto Warcraft traži dosta uloženo vreme, moramo razumeti pre svega naše živote, da nema svako slobodnih recimo 4-5 sati dnevno da igra World of Warcraft, a isto tako nema ni svako slobodna recimo vikend i možda neko recimo mi se delimo na stari ili mlađi gejmeri ili da kažemo populaciju igrača. Recimo, mlađa populacija koja trenutno je na raspustu, gde im je raspust produžen još nedelju dana zbog trenutne epidemije gripa, i može se recimo da igra konstantno Warcraft možda i po 12 sati dnevno. Da, verovali ne, čak i oni koji ne znaju, postoje ljudi koji non stop igraju 12 sati Warcraft dnevno, postoje ljudi koji možda igraju po sat i po dva dnevno, a možda su već i odustali od samog igranja jer smatruju da ne mogu da postignu određene stvari igranjem Warcrafta u takom kratkom vremenu. E pa, možda bih mogao da vam rasvetlim malo stvari što se tiče vašeg slobodnog vremena i da vam kažem da čak i sa pola sata dnevnog vremena možete da igrate Warcraft. E sad, hajde da pređemo na stvari. Ovako, pre svega, napravit ćemo dva poređenja, a to su znači privatni serveri i oficijalni serveri. Pričamo prvo o oficijalnim serverima, a kasnije ćemo da se nadovežemo na privatne serveri. Govorit ću o oficijalnim serverima, imamo mnogo više mogućnosti nego što imamo na privatnim serverima, ali isto moram da kažem da i jedan i drugi imaju i prednost i mane, recimo, a te prednosti i mane možemo da kažemo recimo na kraju videa. Prvenstveno na oficijalnom serveru, samo znači normalno znači pričamo o World of Warcraftu, postoje brdo stvari koje možete da uradite, znači možete da radite brdo questline-a, da proučavate zone, možete da prođete stare raidove koji kompletno znači rade. Možete da radite battle petove, gde bukvalno isto sve radi, što možda na nekim privatnim serverima i na većinu privatnih servera recimo ne radi, gde su aktivirane novi, da kažemo moderne ekspanzije. Onda možete da radite sve moguće achievemente, gde svi znači 100% rade, znači nema nikakvih bugova, nema ničega. I onaj glavni dio igrice, grind, gerovanje igrača, bilo da je to putem PvE-a ili PvP-a, ali svakako putem PvE-a najviše se radi jer World of Warcraft je prvenstveno napravljen da bude PvE igrica, pa onda sve ostalo. Naravno, tu su uključenje i profesije, tu su uključenje i još mnogo druge stvari, naravno, verovatno ste čuli i za roleplay RPG, da, to je ono druženje, shvatanje World of Warcraft sveta kao realan svet. E pa, hajde prvo da počnemo od početka. Prvenstveno, da odredite kako je vaše slobodno vreme, koliko recimo često nedeljno možete da igrate Warcraft, to jest koliko puta sedmično, koliko vremena imate, možda ako imate jednom sedmično, ako imate pet puta sedmično ili šest puta sedmično, ili možda svakog dana po sat vremena, jednostavno pogledajte malo, da kažem svoj, ovo će biti malo više posvećeno za starije gejmere, jer prvenstveno oni su ti koji trenutno, odnosno ja sam jedan u tim starim gamerima, oni su ti ljudi koji nemaju kompletnog slobodnog vremena, dok mlađa populacija će uvek imati slobodnog vremena, ali ova da kažem, ova druga tema o kojoj pričam će nadovezati se najviše na mlađe gamere. Ok, hajde da počnemo. Glavna stvar jeste odrediti prioritet igranja Warcrafta. Znači, kao što sam rekao, imate brdo stvari koje možete završiti, znači možete da uradite
a raid na dva difficulta, znači možda da uradite normal, možda da uradite heroic, zavisno vaš guild, šta radi, koliko radi, koliko je progresivan. Prvenstveno, prvo što bih ja vama odredio, to jest rekao, da pronađete guild koji odgovara vama, da kažem, vašoj ličnosti. Ako recimo imate slobodno vreme između 6 i 8 sati, između 7 i 8 sati, sat vremena, sat i po, dva, nebitno, da pronađete jednostavno ljude koji u tom vremenu rade rajdovanje. Recimo, postoje gildovi koji rajduju samo vikendom, koji rajduju samo subotom ujutru, subotom popodne, nedeljom ujutru, nedeljom popodne, znači, da, postoji puno. Budite malo aktivni, posetite forume, idite na Facebook, ima znači mnogo grupa gde ima od 100.000 pa do 1.000.000 ljudi. Probajte da se spojite sa ljudima na vašem serveru ili na drugom serveru, da jednostavno dođete do onoga što najviše vam odgovara. Znači, to je isključivo za ljude koji rade PvE rajdovanje. Ukoliko radite dungeon, pa dungeon možete uvek da nađete pomoću dungeon findera, on će vam omogućiti da upadnete bukvalno bilo koju grupu, mada znate, ipak je malo poželjnije da imate vaše guildovce kako bi što bolje uradili, jer raditi malo sa pagovima nije baš lako i često se završi lošim rezultatom, što baš svako ne biste želeli da provedete. Druga stvar jeste, možete da radite recimo world questove, možete da radite achievemente, znači možete puno stvari. Znači prvenstveno jeste da pre svega vaše slobodno vreme odredite aspekte koju najviše uživate u World of Warcraft igrici, jednostavno to igrajte. Ali ovo cilj jeste da igrate. Recimo, ja sam prestao da igram World of Warcraft na legalcu iz principa, jer nije mi se svidala priča, nisu mi se svidale mnoge stvari, a i osetio sam se najviše, jednostavno naigrao sam se Warcrafta i potrebna mi je bila jedna pauza. Ta pauza možda traje par nedelja, mesec, dva i najviše možda traje 2 meseca, i ja i dalje znači radim na Warcraftu, imam YouTube kanal i radim kompletne update-e. To što kažem neke stvari, recimo ja kada nisam bio, da kažem nešto, aktivan u PvP-u, PvE-u, pokon kada sam se razočarao u PvP, što je, da kažem, mnogo loš urađen, ja sam radio, recimo, sa aukcijskom kućom. Radio sam, zarađivao sam golde, kupovao sam vreme, radio sam sve moguće, da kažem, farming opcije, radio sam sa profesijama, što mi je, recimo, to je jedna od mojih omiljenih stvari koje radim u Warcraftu. Jednostavno, to je ispunjavao moje vreme. Znači, radio sam neki put neki battleground, malo arene, nekada ako stignem neki dungeon i, znači, kompletan casual play, ali ono u čemu ja najviše uživam, znači onome kad igram igricu, želim da se osjećam potpuno. To je to. Neki ljudi smatraju da možda to nije dobar način igranja, ali jednostavno, ako želite da igrate, da uživate u onome, uživate u vašoj omiljenoj igrici, to je jedini način. Znači, odredite stvari koje ćete da radite. Okej, hajde sada malo da pogledamo trenutnu situaciju Battle for Azeroth. Vi možda imate chest iz PvP-a, chest iz PvE-a, radeći dungeon mitik, možete da radite raid, možete, znači, na tri difikulta, možete imati još četiri main karaktera, pored glavnog karaktera, vama će biti potrebno preko 10 sati dnevno da sve to uradite na sve karaktere, zar ne? Ovako, fokusirajte se na jednog karaktera, odredite stvari koje vam se najviše sviđu u Warcraftu i to jednostavno radite. I to je to. Verujte mi, bit ćete zapanjeni rezultatima. Pa čak i da danas imate sat vremena slobodno, ulogujte se, možda isfarbujete nešto, možda uradite par dungeona i to je to. Bitna stvar je da sa vašim, da kažem, nekim bliskim prijateljima ne dolazite u situaciju takmičenja, da je on možda bolji u vas u PvP-u, da je on možda uradio veći keystone u vas, pa vi želite da se takmičite. Ne, jednostavno, izgubit ćete se tu. To je, recimo, možda jako čudna filozofija, ali to će vas totalno skrenuti sa puta onoga u čemu vi uživate. Vi onda ulazite u poziciju takmičenja sa nekim i onda gubite volju da, još ako ne uspijete tome, vas će Warcraft kompletno razočarati. Tako da, jer mnogo sam pričao sa ljudima i došao sam do takvih zaključaka, što svakako nije baš praktično. E sad, verovatno ste došli u situaciju i, na primjer, pre svega moramo ovo da kažem, ima mnogo drugova koji su igrali Warcraft, jednostavno su prestali jer nemaju više vremena da ga igraju. Okej, slažem se, svako ima neko svoje drugo raspoređivanje vremena, ali oni bi dalje želeli da igraju Warcraft, ali jednostavno ne mogu da igraju jer previše su, da kažem, vezani za igricu. Ako počnu da igraju, oni ne mogu da igraju sat ili dva, oni će ga igrati 4-5 sati, jednostavno ne mogu da se sklonim kompjutera. To je ta samokontrola koju vi morate da ovladate pre svega. Znači, ako imate slobodnih sat vremena i želite da uđete u raid,
Pa, možda su dva, tri bossa u pitanju. Na normalnom modu, bilo da je to, da kažem, LFR, nije bitno. Probate, uradite i to je to. Niste u mogućnosti, morate poštovati vaše mogućnosti pre svega, jer znate, provoditi mnogo vremena na kompjuteru nikako nije dobro. Eto, mislim da će vam ovi moji savjeti možda biti malo korisni. A sad hajde da popričamo o onome, Warcraft si je verovatno smorio, da, ja sam došao u tu situaciji, to je bila jedna, i bio je još jedna od, da kažem, situacija, zašto sam ja napustio World of Warcraft Battle for Azeroth, mislim, možemo uključujemo lošu priču, loš gameplay, jednostavno nisam se osetio da mi igrica privlači, jednostavno ostavio sam je na stranu, a druga stvar jeste, previše sam i dugo igrao, i potrebno je bio mala pauza, jednostavno igrao sam neke druge igrice, igrao sam recimo Witcher 3, igrao sam Darkest Dungeon, igrao sam Grim Dawn, sad je izašao Apex Legend, trenutno igram malo i njega. I tako rasporedujući malo igrajući različite neke druge igrice i naravno nemojte provoditi previše vremena na kompjuteru, jednostavno nije zdravo. Ne želim da zvučim sad kao neko od vaših roditelja, ali stvarno, provoditi vremena malo sa društvom i napolju, pogotovo što sad ide toplije vreme, verovatno možete vidjeti na mom prozoru kako je sunčano. Kada dođete za kompjuter i ponovo pokrenete Warcraft, imaćete još veću želju za daljim igranjem. Eto, to su recimo mogli biti neki od mojih saveta koje bih vam ja dao oko raspoređivanja Warcraft vremena. Warcraft univerzum je veliki i da biste ga završili, ne možete da ga završite jer jednostavno nemate vremena za to. Ma koliko slobodnog vremena da imate. Ja ću razmišljati o tome da se trenutno vratim na Battle for Azeroth-u i prvenstveno ono što u početku želim da uradim jeste da radim ovo dungeone kako bih nabavio neki solidan gear da mogu da krenem u rajdovanje, jer mislim da sam kompletno digao ruku sa PvP-a, jer su mi ipak potrebni novi skillovi, a ja bih morao da budem jako aktivan u PvP-u da bih stigao do tih skillova i da nađem partnera, što je danas jako teško, to jest aktivnog partnera. I malo da jurim achievemente i svako će morati potražiti neki aktivan guild, aktivan u smislu da rade rajdove u onom periodu kada meni najviše odgovara. To su recimo neki saveti. Nisam rekao za privatne servere, za malo da zaboravim. A što se tiče privatnih servera, situacija je delimično slična i kod vas, znači sve one ljudi koji igraju privatne servere. I opet moramo da razumemo da ne mogu svi da priušte da igraju na oficijalu, nema svako da da 30 do 50 evra, zavisi da li kupuje ekspanziju na početku ili na sredini ili možda na kraju, nije ni bitno. Ona se uvek kreće negdje između 30 i 50 evra i da uplati vreme odmah u startu 13 evra. Znači, on mora da igra na privatnom serveru. Na privatnim serverima stvari su mnogo ograničene. Recimo, profesije rade, nigde ne rade 100%, redko na kom serveru, znači možda rade 100%, achievement poeni rade, ali opet ne rade i ni oni 100%, mogu da rade do 80%, ako rade 90% bit će super, a onda, ako igrate neku moderniju ekspanziju, očekujete da stari content neće raditi. Znači, na privatnim serverima nemate, da kažem, taj sklop, nemate taj spektar stvari koje možete da radite kao na oficijalu, ono sve da radimo. Tamo je, znači, privatni serveri koji su otvoreni, koji služe za igranje, on njihov fokus je najviše stavljen na content te ekspanzije. Znači, ako pričamo o Wrath of the Lich Kingu, oni će se fokusirati da sve na Wrath of the Lich Kingu što je trenutno radi i da, znači, svi dungeoni i raidovi bar rade koliko treba ili da rade da mogu da se urade. I to je to, naravno, uključujući tu i PvP i te neke ostale stvari. E sad pričajući sad o starim ekspanzijama, naravno, nekim ekspanzijama mi nemamo achievement poene, nemamo battle petove, nemamo te neke mnogo full profesije, to sad idu jedno do drugog, da kažem kako lestvica pada, ali da znate da recimo na privatnim serverima jedina dobra stvar jeste što vam nije potrebno vreme. Znači, vi ako imate jednu sedmično, 3 sata slobodno, uđete i možete da uradite dungeon ili bilo šta, ili raid sa guildom, lako naći guild, lako naći dungeon sa nekom ekipicom i uraditi ga. I neće biti update-ova za novi gear, za neke nove stvari. I to je to. I onda bukvalno neki ljudi igraju 2-3 puta nedeljno na nekom privatnom serveru i to ih jednostavno upotpunjava. Eto, toliko o tome. Ja mislim su ovi savjeti možda bili malo i korisni, bar sam se ja nalazio u mnogim situacijama kada je ovo imalo smisla sada što pričam i onda sam našao taj neki, da kažem, balans između Warcraft igrice i mene samog. Društvo, bacite mi jedan like i svako, ako niste subscribe-ovani, pritisnite subscribe dume jer će mi biti potrebno i to će biti jedna velika podrška za mene za buduće pravljenje još ovakvih videoklipova, naravno što se tiče Warcrafta. Do sledećeg viđenja, društvo, pozdrav!